počnemo. Danas smo se našli da li da pričamo o teorijama zavere ili da pravimo zaveru. Sad ako pravimo zaveru, ovo moralo se isključi čudo, jer zavera po prirodi mora biti tajna. Javne zavere više nisu onako po prirodi stvari ne idu. Ali pošto smo mi oksimoron, mi možemo da kujemo javne zavere. Mislim, to je jedno oksimoron. A postoje otvorene zavere, ako nisi znao? Postoji termin otvorenih zavera. To ono svi znaju za zaveru? Da. To nisi znao. Pa onda misliš da je zavera baš zato što je otvorena, ona je možda još i veća zavera nego neka zavera koja je stvarno zavera. Da, već ja sam... Ne, postoje, stvarno postoje. Da, mislim da mora da postoje samo tajne zavere, to mi neko išlo u zaveru. Naravno, zavere postoje, zavere se kuju, nekad uspeju, nekad ne uspeju, ali pored zavera postoje i teorije zavere, to je priče o zaverama, koje su verovatno uvek postojale, ali sada su sve prisutnije, jednostavno zato što im mediji kao internet daju prostora da se širi. Ja ne znam koliko sad, verovatno miliona teorije zavere kruže internetom, verovatno ogroman broj. Sad, koji je odnos zavera i teorije zavere i zašto su ljudima potrebne teorije zavere? Da, to je lepa tema o kojoj se može razgovarati u krajnjoj liniji. To je tema o kojoj, ja mislim, danas veoma veliki broj ljudi priča, pre svega zato što im je omogućeno da pokušavaju sami da raskrinkavaju neke velike svetske zavere, a to im je naravno dozvolilo sredstvo koje se zove internet, pa tako se osjećaju takođe moćnima kao otkrivači raznih zavera. Zavere postoje, zavera nije, potreba za zaverom nije daleko od ljudske prirode, o tome isto možemo razgovarati. Dakle, zavere postoje u stvarnom svetu, to sigurno na raznim nivoima, od političkih zavera do zavera koji se odnose na odnose među ljudima, na to da se neko spreči da bi dostigao nešto, da bi učinio nešto, da bi uradio nešto iz ovih ili onih razloga. Ali teorija zavere je pojam koji je, ja mislim, vrlo svesno, bar možda od zaverenika, skovan, jer ti kad kažeš teorija zavere, onda misliš da je to neka priča o tome i da to u stvari ne postoji. Dakle, prebacuješ se na otkrivanje neke priče koja ne postoji, koja je zanimljiva, možda kao priča, kao fikcija, kao ne znam šta, jer je to teorija. Sve je to na nivou teorije. A ljudi možda tek kada počnu da otkopavaju, odnosno da razjašnjavaju sebi šta znači sintagma teorija zavere, dođu do toga da zavere stvarno postoji. Moje mišljenje je da zavere postoje odkad odavno razne zavere postoje. Postoje zaverenici. Postoje i zaverenici, pa naravno. Pa znaš šta, čovek ima potrebu da ima neku ekskluzivnost, da se osjeća posebnim, da se osjeća drugačijim. Čovek ima potrebu da ima pravo na posebnost, a nekako imam osjećaj da to najbolje realizuje ako uđe u neko tajno društvo, ako uđe u neku zavereničku priču, onda stvarno ima osjećaj ekskluzivnosti, iako je realno možda uopšte nema, a postoje oni koji zaista realno imaju ekskluzivnost. Da li je to ekonomska ekskluzivnost i moć, da li je to moć neke druge vrste, to je sad već pitanje. Kad smo već kod moći, kada pomislim na teorije zavere i zašto su one ljudima potrebne, a što su potrebne, pošto su toliko prisutne i ljudi žele i da veruju u njih i da ih sami konstruišu i da ih prenose i da ih dorađuju. Zavera mi pomalo liči na onu neku narodnu pesmu koju svaki novi pevač dorađuje na svoj način i dodaje nešto svoje, oduzime nešto svoje i tako dalje. Pomislim na onu Brechtovu pesmu koja glasi otprilike, parafraziraću je: oni odozgo sakupili su u jednoj sobi, čoveče sa ulice, ostavi se svake nade. Mislim da je to taj osjećaj da oni odozgo kuju nešto u jednoj sobi protiv nas sa ulice i da mi jednostavno njima ne možemo ništa, da je taj osjećaj leži u osnovi potrebe za teorijama zavere, da teorije zavere izražavaju taj osjećaj ljudi koji je sasvim realan. Realna je ta nemoć, jer je realna.
Da, jasno mi je šta Brehtu hoće da kaže, međutim, postoji nešto čemu ja već duže vremena razmišljam, a to je šta to znači običan čovek ili mali čovek, kako to ljudi vole da govore. Običan čovek koji je potpuno obespravljen, koji nema pravo ni na šta, koji je običan i koji s kojim može da se radi šta god čovek hoće, a i taj običan čovek ima neka svoja uverenja, ima neki svoj pogled na svet. Svaki čovek to ima, pa i najobičniji čovek. Dakle, on neka svoja uverenja formira na osnovu nekih filozofskih drugih stvari. Ne mora to biti da on zna da je to filozofska teorija i tako dalje, ali jednostavno okolina oko njega mu omogućava da on sada isto s njom formira neko uverenje o sebi, o svetu u kome živi. Prema tome, ja mislim da i taj običan čovek takođe bi vrlo rado pristao da napravi tu zamenu, pa da uđe u tu sobicu, pa da neko drugi bude običan čovek. Ja u tu priču o običnim, malim, naivnim ljudima počinjem da sumnjam, jer svako od nas može da ima svoj pogled na svet. Rekla sam da se to stvara i mogu ti reći da danas, ponajmanje danas, ljudi pristaju na to da budu ti obični, a to je opet iluzija koja je data ovim dobom u kome mi živimo čoveku, da pomisli da i on ima pravo na posebnost. Mada ja stvarno mislim da svaki čovek ima nešto posebno u sebi i da to obični ljudi čak jednog čoveka može i da degradira. Ne vidim više ništa toliko romantično, poetično u tom terminu običan čovek, običan mali čovek, protiv koga su se zaverali neki koji su mnogo moćni i tako dalje. Može i taj običan čovek i da se pobuni, da počne da razmišlja na neki drugačiji način, da se zapita da li je ta slika sveta koju on dobio putem bilo kakve vrste obrazovanja, niže, više, nije važno, priča, tradicije, kulture, jer uverenje se i kulturološki stvara. Postoji neko kulturološko okruženje. Postoje i psihološki razlozi zašto čovjek stvara neko uverenje o sebi, o svetu i tako dalje. Tako da mislim da čovjek može da počne da razmišlja i da ne pristaje na to da sada, eto tako, neki zaverenici stvaraju sled nekakvih događaja. A pitanje je koliko zaista postoji ta spontanost, slučajnost i tako dalje. Nije sve tek tako se slučajno dogodilo. Postoje neke putanje i putevi kojima ljudsko društvo i čovek možda moraju da se kreću. Možda je slika stvarnosti sasvim drugačija od one koju mi, eto tako, dobijamo putem odrastanja i tog kulturološkog i filozofskog formiranja svog pogleda na svet. Da, ako pogledamo zavere priče. Ona je uvek priča koja ima svoju dramaturgiju. Ali gde se ta priča, ali ta priča se realizuje negde. Ona ne bi bila zavera. Bez realizacije ne bi bila zavera. Mislim na teoriju zavere, teorija zavere to da. Teorija zavere je priča. Ali to je više tumačenje. Pa sad ne znam gde više ima konstrukcije, u tumačenju ili u stvaranju same zavere. Ako se ona realizuje, onda je to nešto vrlo realno i stvarno. Da. Ja sam nešto drugo. Mislim na nešto drugo. Ta priča ima neku svoju strukturu, neke svoje likove koji su drugačiji od ove naše svakodnevnice. Ona je i dramatičnija i uzbudljivija i povezanija nego što je život u kome živimo obično jeste. A šta je karakteristično za te priče o zavarama, teorijom zavare, ja ću ih prezvati priče, jer one su priče, mitos, teorija ima neko drugo značenje, ali one jesu uvijek priča o zaveri koja se realizuje, ne realizuje na ovaj ili onaj način. Znači uvijek imamo one koji su moćni, jednog čovjeka ili jednu grupu ljudi, i one nad kojima se ta
zavera ostvaruje. Nekad se ostvaruje ta zavera čak i protiv moćnih ljudi koji smetaju nekim drugim moćnim ljudima, pa se taj neko drugi ukloni iz ovog ili onog razloga. Ono što meni zanimljivo u pričama o zaveri, da one podrazumevaju jednog čoveka ili grupu ljudi koji su svemoćni. Što naravno ne odgovara realnosti, niko nije svemoćan. I koji su savršeni. Čiji svih planovi se savršeno stvaraju, što takođe ne može da odgovara nikakvoj realnosti, jer ne može se isključiti slučajnost iz ljudskog života, nesavršenstvo, greške. Znači, ako mi kažemo, pođemo od najmoćnijih ljudi koje vidimo kao najmoćnije u istoriji, pa vidimo da su njihove karijere gomila grešaka. Mislim, uzmi koga god hoćeš. Velike vojskovođe i tako dalje i tako dalje. To gomila grešaka, procena loših, koji su se nekim okolnostima izrodile u nešto što im je donalo svetsku slavu, poznatost i to ime oko koga se koji se posle mitologizuje, oko koga se divinizuje i oko koga se pletu priče koje postoje onda nadprirodno biće. Ono što je nesporno u teorijama zavere, to je taj osjećaj koji je jako meni važan, je da postoje oni koji imaju veću moć i oni koji imaju manju moć. Ja ne upotrebljam, znači, taj izraz čovjek sa ulice, nije ga upotrebio običan čovjek, ni Brecht, on je rekao čovjek sa ulice. Znači, čovjek koji nije u sobi u kojoj se odlučuje. To je realno, znači, postoje ljudi koji imaju moć i ljudi koji nemaju moć. Da li bi čovjek sa ulice htio da bude u toj sobi? Verovatno bi, ali nema šanse da bude. U 99,99% slučajeva. Mislim, samo ako mu se nešto ne posreći, pa eto, nekim sticam istorijskih okolnosti, veštinom i svim ostalim dospe tamo gde se odlučuje o nekim stvarima. To je... A šta je sa tajnom? Šta je sa tajnom? Šta je sa psihologijom? Šta je sa unutrašnjim bićem čoveka? Da li ti misliš da zavera ili teorija zavere može da opstojava bez priče o tajni? Ne može, zato sam i počeo priču time da zavera jeste tajna. Ljudima je potrebno da veruju tajne, prvo zato što to daje jednu uzbudljivost i zagonetnost. A da li postoji neko skriveno znanje koje je takođe tajna? Zašto ne bi dozvolili mogućnost da zaista to postoji i da je skrajnuto i da je jednostavno čovek usmeravan u jednom određenom pravcu, da stvarnost prihvata ovakva kakva ona jeste, a možda je ona sasvim drugačija? Ne, naravno postoji znanje o ovom svetu koje je drugačije od ono koje nam je nametnuto. Bilo obrazovnim sistemom, bilo medijima, bilo propagandom, što je veoma važan termin kada pričamo o zaverama, teorijama zavere i svim ostalim stvarima tog tipa, a to je propaganda. Pa naravno, propagandu imaju u svojoj ruci, da propagandu vrše one koji imaju moć, da bi one koji nemaju moć ubedili da ono što oni rade ispravno. Ali, pošto je postojao čovek koji je možda obeležio 20. vek, Edward Bernays, koji je otac propagande, koji je 1927. godine objavio knjigu Propaganda, koji je usput dvostruki nećak Sigmunda Freuda, znači dvostruki sestrić, i koji je jako dobro znao čime se Freud bavio, dakle onim što je iracionalno, onim podsvesnim i nesvesnim delom u čoveku, i jako je dobro znao gde da usmeri strelice svoje propagande, i to se pokazalo kao fantastična stvar. Jedna od njegovih osnovnih postulata je bila otprilike ta da čovjek živi u rutini i da mora da se napravi i stvori nešto što će ga izbaciti iz te rutine. I samim tim čovjek počinje da doživljava i svet i sebe na drugačiji način. A to je ono što se danas u tom popularnoj priči o tajnim društvima, zaverama i tako dalje zove akcija, reakcija, rešenje. Znači, napraviš neku akciju, evo sad se nalazimo u ovoj korona situaciji, napravljena je neka akcija, dogodilo se nešto, gledamo kakva je reakcija, kako narod reaguje, kako ljudi reaguju, a videli smo kako ljudi reaguju, i evo ponuđeno je rešenje. Rutina sveta se narušila.
a do pre izvesnog vremena se određena rutina potrošačkog života takođe stvorila. I čovek se prepustio i živeo u toj rutini. I sad mu je ta rutina ukinuta. A evo, rešenje mu se ponudilo. I kako ćemo sada živeti u toj novoj stvarnosti i novoj normalnosti? Kako ćemo živeti? To ćemo vidjeti, kako ćemo živeti. Ono što je tu pitanje za mene, što teorija, opet upotrebljam tu reč koja mi se ne dopada u ovom kontekstu. Znači, što priča o zaveri, podrazumiju da se stvarnošću može upravljati na taj način i do kraja. Da li je to baš tako, nisam siguran. Možda jeste, možda nije. Jer mi kada govorimo da neko negde sad skova zaveru povodom ovog sad virusa o kome svi pričaju, pa je već dosadno pričati o njemu, neko skovao sve to, napravio virus, pustio ga, predvideo sve reakcije ili testirao reakcije i na osnovu čega će napraviti novi poredak. Da li to, to se dosta svoj u domenu nagađanja, jer nikakvih dokaza niti imamo, niti možemo imati. O čemu se radi? Ali imamo stvarne svoje živote, koji su se veoma izmenili i veoma promenili. I sada, da li ulazimo u jednu novu rutinu koja će se zvati neka nova normalnost i pristaćemo sada da ulazimo u tu vrstu rutine gde će biti još manje slobode, gde ćemo postati sada stvarno atomizirana bića, znači ne više pojedinci, individue koje mogu tako lepo da žive same za sebe, nego ćemo postati stvarno atomizirana bića, a to povlači velike komplikacije u ljudskim životima. I u odnosima čoveka sa čovekom. Sve se to događa, ali mi sad govorimo o zaverama. Znači, govorimo o priči o zaverama. Da li je seo neki Y i to smislio, pa sad to sprovodi, ili se to događa na jedan način koji je van kontrole bilo čije. Ili van potpune kontrole. Znači, teorija zavere, na ono čuveno pitanje imali pilota u avionu, priča o zaverama, odgovaraju sad da, ali pilot je lud i zao. A mnogo je, što je na neki način čak utešno, jer mnogo je strašno reći ne, nema pilota u avionu. A ovaj avion ne zna gde leti. I ne znamo gde će se srušiti. A misliš da nije strašno reći ovaj koji nas vozi je lud i zao? Ne, to jeste strašno. Ali toga je bilo u stvarnom životu. Da je zaista neki ludak, psihopata, čovek koji je imao prilično poremećen svoj psihološki i unutrašnji život, vozio te avione i zaista odveo ljude u smrt. Vrlo, znači, svesno. Da, to se događalo, to se događalo. Mislim da, ne znam, jedno i drugo zastrašujuće, ali je meni više, da više plaši ta ideja da ništa ne zavisi od ljudske volje. To je da veoma malo zavisi od ljudske volje, da je priroda, da je samo priroda kao takva, nego i da su društveni procesi nesavladivi, neukrotivi. Jer ako imamo ludog i zlog pilota, možemo da ga maknemo pa da dođe tu neko ko nije lud. Ali ako niko ne može da upravlja avionom, onda je to mnogo gora situacija. To ne znam. Ali ako nikog nema u kabini, ako nema tog pilota, možda će se naći neko od putnika, pretpostavljam da taj avion ima putnike. A onda ima svoju težinu, kada je reč o tome da su putnici u avionu gde nema pilota. Možda će se među tim putnicima naći neko ko će imati smelosti, hrabrosti, ludosti, jednostavno baciti sve na kocku i reći idem da probam, možda ću ja umeti nekom intuicijom, ne znam na koji način da uzmem kontrolu u svoje ruke. Šta se onda dešava? Dobro, to je pozitivan i dobar ishod, ali moguće i to je moguće. A ti kada imaš ludaka za tim volanom,
malo teže i ti imaš poverenja, ti si ceo, ti ne znaš da je on u takvom stanju i kud te vodi. Konačno, toliko ratova je i toliko užasa se dogodilo ljudima zato što je neki ludak bio na čelu toga i toga već sad. Ne. Da ne ulazimo u tu priču, to nam je jasno. To sve... Možda bi bilo bolje da nije bilo. Nikoga. Pa možda bi bilo bolje, ali čovjek ima potrebu da veruje ili da neko nečim upravlja. Mislim, o tome se radi. A sad, da li to baš tako... Mislim, očito, naravno, oko sad ove situacije pričali smo to prošli put, da je nekima dobro došlo, da su jako dobro iskoristili. Da li su planirali, to je iz drugo pitanje. Postoje neke ali kad sam ja, izvini što te prekidam, kada sam rekla postoje otvorene zavere, ovo što se sad nama događa, o tome su oni javno govorili. Oni, naravno, kad se kaže oni, onda mislimo na neke, ne znam, bića koja su u oblacima, to su isto realna, vrlo realna bića. O tome to se nagoveštavalo i davalo se do znanja da će se takve stvari dešavati. Konačno, te agende tih svetskih moćnika, one su dostupne ljudima, znaju, znači, da je agenda jedna bila do 2020. Da se već napravila agenda do 2030. Da otprilike se zna kako bi sve trebalo izgledati do 2050. Sve što čovek neće da čuje to, što čovek neće da obrati pažnju, što čovek neće da razmisli, što čovek neće, a ima toliko mogućnost sada da dođe do raznih informacija, to je druga stvar. On hoće i dalje da veruje u ono što je način kako se formirao ranije. Očito da se neke stvari drastično menjaju sada. A opet se menjaju onim što ja zovem današnjim momentom, a to je da ovo vreme ima svoju filozofiju, to je transhumanizam, to je antropološka promena čoveka. Ljudi uopšte ne uzimaju to za ozbiljno. Intelektualci, ja se više i pitam da li su intelektualci vrsta, eto baš hoću tebe da pitam, i to može biti jedna tema od ovih naših šetalačkih momenata, da li su intelektualci vrsta koja izumire? Šta je sa umetnicima? Gde je nestala ta umetnička imaginacija? Nego se prčka po površini. Niko neće da zaroni malo dublje. Tu se dogodio, što se situacija tiče, tu se dogodio, pogotovo ovi humanisti, ja govorim o humanističkim intelektualcima i o tome da su društvene nauke koje su sada potrebne više nego bilo šta, potpuno skrajnute i hoće da ih ugase, da više ne postoje. Šta se desilo sa tom vrstom? Da li izumire? Pa dobro, društvene nauke, pravo ti kažem, nešto mi ih i nije žao. Jer društvena nauka protivršnost u sebi. Društvena nauka ne postoji, postoje samo prirodne nauke. Ono što zovemo društvenim naukama, to su teorije, načini sagledavanja. Ajde, zovemo ih onda humanističkim, jel to može? Humanističkim, ali bih izbacio tu reč nauka. Mislim, u redu, ali znamo na što mislimo. Čemu se tu radi? Znači, nauka podrazumeva neka egzaktnost koja u društvenim, ajde nazovimo naukama, ne može postojati jednostavno. Mislim, ta vrsta egzaktnosti, jer priroda je drugačija procesa i svega o čemu se to razgovara. Ono što se dogodilo je da je intelektualac zamenio stručnjak. Znači, intelektualac je neko ko se pita o svemu, bez obzira na neko područje svog delovanja. Stručnjak se bavio, kopava svoj vrt i ništa ga drugo ne zanima. Znači, sve manje intelektualaca koji se pitaju o opštim stvarima, koji se bave opštim stvarima. Ja stručnjake i profesionalce u tom smislu uopšte ne smatram intelektualcima. Dakle, ja se slažem s tobom potpuno, ali o tome neću ni da govorim. Ja se pitam gde su nestali intelektualci. Pa za mene ih je stručnjak, gde su nestali. Znači, oni su odumiruća vrsta. Verovatno su domišljeni. Da li onda ovaj svet trpi neke posledice zato što je jedna vrsta odlučila da izumre ili je primorana da izumre? Pa ne, ajde i čak da ostavim po strani intelektualaca. Meni se sviđa onaj termin koji se više ne upotrebljava, slobodni mislilac. Dobro, slažem se, slobodni mislilac. I meni se više sviđa. Prihvatam, slobodni mislilac. Slobodni mislilac, imaš ti na selu slobodnih mislilaca. Ima, pa normalno. Njih će uvijek biti, znači oni neće nestati, oni će društveno biti marginalizovani, što je okej, mislim, bolje će misliti.
Jednostavno, to je kategorija koja više ne postoji u medijima. Znači... Ali morala bi da postoji kao neka vrsta kompasa i u društvima koja su bila nepismena, u kojima nije bile, postao je mudar čovek. Mudar čovek koji je uspevao da sagleda celinu i da tu mudrost prenosi na nekog, i to je onda slobodni mislilac. Znači, takvi ljudi moraju da postoje. Pa ne, oni postoje. Oni omogućavaju drugim ljudima da se lakše snalaze u životu i da nalaze neke odgovore na pitanja koje svaki čovjek postavlja. Ma ne, oni postoje, oni će uvijek postojati, nije to sporno, mislim ali će postojati kao pojedinci, neće postojati kao društveno važna činjenica. Znači, oni će postojati kao pojedinci uvijek. Mislim, to uvijek će imati neko ko će misliti svojom glavom. To jednostavno ne može se izbriše čak ni u najluđim snovima najtotalitarnijih država, to ne može da se ukine. Mislim, to ne mogu čak ni na koji način da se iskontroliše. Ali oni neće biti društveno važni, kao što su sad nisu društveno važni. S jedne strane će biti zagušeni stručnjacima koji imaju samo svoje usko polje rada i ništa vam toga ne zanima, ili zagušeni mas medijima i ovom gomilom gluposti po internetu i na svakim drugim mestima. Da, ali onda mi odgovori na to pitanje gde onda postoji taj neki društveni kompas? Pa ne društveni kompas. Ili bilo što po kome se čovek može ravnati, mora znati gde je istok, zapad, sever, jug. Ne, društveni kompas. Metaforično rečeno. Ne, društveni kompas. Gde će se on u svom životu kretati? Ja znam da postoji slobodna volja i odluka i tako dalje. Odnosno, pitanje koliko svaki čovek stvarno ima tu i slobodnu volju i slobodno formira svoje mišljenje. Ne, ovako, društveni kompas je namešten, kako ti kažem. Znači, da li su tajna društva, da li su neke zavere namestile sve to? Ja te pitam. Puno ne verujem, tajna društva jednostavno, ako pogledaš strukturu moći, koja bi se dalje tajna ili nije tajna, da li je zavera ili nije zavera, znači imaš, struktura društva je hijerarhijska. Znači, oni koji su na vrhu društva, oni određuju društveni kompas. Dobro, to je ova klasična priča o piramidi, je li tako? Da, oni određuju društveni kompas, nameću ga obrazovnim sistemom, propagandom, medijima i preko crkve i tako dalje. Naravno. I na mnoštvo drugih načina, već to su neke stvari koje su... Bankari, ekonomski stručnjaci, sistemi, bankarski i tako dalje. Vrlo bitna stavka u životima. Pa ne, naravno. Običnih ljudi, onih o kojima smo govorili na početku i društva uopšte, sveta uopšte. I oni postaju repere. Znači, to ti je kao kad staviš taj, kompas blizu nekog jakog magneta pa ti pokazuje položaj severni pol. To se otprilike tako događa. Propagandni taj sistem. A šta ako taj propagandni sistem namerno postavlja kompas blizu tog nekog magnetnog polja? Šta onda? Pa ne, pa on ga namerno postavlja. A namerno ga postavlja i onda šta se onda dešava posle toga? Pravac se kretanja menja. Pa menja se. Znači, mnoge stvari se menjaju. Pa menjaju se u nekom smislu se menjaju. Ne možda kažem da ta priča o zaverama, pa čak i o tim tajnim društvama, to uopšte nije tako naivna priča kao što ljudi hoće da je predstave. Ja se slažem s tim da mi možemo pričati o tome da je to priča, da je to fikcija, da ima svoje zakonitosti kao fikcija, da počiva na nekakvom mitu, legendi, priče, ali to je čoveku potrebno za početak, mitovi, legende i tako dalje, i priče su neophodne, ali na osnovu toga se grade neka dešavanja koja imaju realne posledice na život čoveka. Pa revolucije su se podizale na takav način. Pa šta, revolucionari nisu bili zaverenici, karbonari nisu bili zaverenici. Jesu bili zaverenici. Lenjin i društvo nisu bili zaverenici. Pa jesu. Pa seti se Verhovenskog iz Zlih duha i stvaranje trojki. Da.
Ali dobro... Čuvenih trojki. Da, ali dobro, tu se Dostojevski otvoreno podsmeva to. Pa dobro, to je druga stvar, ja samo kažem, naravno, znam ja to. Samo sam navela primer kako se stvaraju i kako se mame anarhisti, kako se stvaraju sva ta zaverenička društva, koji imaju svoje neke ideje, proklamacije, načine kako se stvaraju i tako dalje. Znači, revolucionari su neki zaverenici. Pa naprave revoluciju, pa se u toj revoluciji izmene društveni odnosi među ljudima, odnosi među polovima i tako dalje, pa su posledice te i te, pa mi dan živimo te neke posledice koje su se desile pre 100 godina. Da. Ne, to nije sad to nije sporno, znači ajde uzmemo to, bolševici su bili zaverenici koji su uspeli i mnogo zaverenika ne uspeli. Da bi oni uspeli, nije bila dovoljna njihova zavjera, volja i želja, bili su potrebni određeni uslovi u Savskoj Apsolutno, naravno, koji nisu oni stvorili. Pa naravno, ali je neko iza njih takođe učestvovao u celoj toj priči, neko ko je imao ekonomsku moć, ko je imao patološke neke ideje, možda kako da menja svet. Ne znam za to, ne znam. A zašto da ne? Ne znam za to. Šta misliš da je Bill Gates baš, nije psihopata neki, nego je baš tako simpatičan čikica koji se tako veselo smeje sa đavorskim pogledom i sjajem u očima? Ne mislim sad na Gatesa uopšte, nego sad govorimo o bolševičkoj revoluciji. Gates je nešto drugo, Gatesa bi uhapsio Stalin odmah, to nije sporno. Nema veze, ali Stalin, ne znači, pa Stalin imao jednog Wolfa Messinga pored sebe. Tako da... Izvini. Bi to ne bi napravio karijeru, to pod bolševicima Gates. Tako da, jer to je potpuno drugi sistem koji podrazumeva neke druge stvari. Ali šta se događa? Znači, društvo počiva... Instrumenti su možda drugačiji. Pa ne, instrumenti su drugačiji na akciji i reakciji. Instrumenti seciranja su drugačiji. Pa ne, pa i tu postoji akcija, reakcija i evo rešenje. Pa postoji, mislim akcija i reakcija, znači bolševici uzimaju vlast u toj Rusiji tako kako jeste, moglo se dogoditi i da ne uzme. To isto pitanje nije moralo, znači ne postoji nužnost. Te vrste su oni morali, nisu morali, mogu se da ne uspiju. Ali su uspeli da? Pa ne, oni su uspeli. Ne zaboravi koliko je parica Lenin doneo na neki čudan način. Ne, pa nije niko čudan način, brate, Nemcima je bilo interesu da izbace Rusiju iz rata. Pa znamo mi sve to znamo, dobro, sve to znamo, ali tad se to nije tako znalo, nego je bila neka tajna, bila je neka zavera, bilo je u ime nečega se to radilo. Da. I onda dolaze neke druge stvari, znači što oni kad dođu na vlast, oni još uvijek ne shvataju šta su uradili, mislim ne samo oni, nego niko drugi ne shvata šta su radili, onda ulaze u neki niz procesa koji su nametnuti. Nametnuti ne mislim nekom voljom, nego sticajem okolnosti. Ti moraš da gušiš pobunu, moraš da rešavaš problem gladi, moraš ovo, moraš ono, moraš da se biješ protiv intervencije spoljne. To sve nisu oni projektovali, to se dogodilo, oni su morali u situaciji da reaguju na to. Pa dobro, možda projektant ima u toj agendi tačka nepredviđene okolnosti. Dešavaće se nešto što ne očekujemo, ali smo pripravni da reagujemo, pa reakcija ovakva, onakva i tako dalje. Znači, ove nepredviđene okolnosti uvek postoje. A što se gospodina Gatesa tiče, to je druga priča. Nesporno da je ono što je donela ta kompjuterska revolucija, informatička revolucija, drastično promenila svet, čak možda više nego od oktobarske revolucije. Ne možda, nego sigurno više. Jeste. Dalje tim u procesu upravljao Gates, po čisto sumnjam da on ima tu moć da samo upravlja. Ja to ne verujem, ali neko iznad njega ima. Pa pazi, znači svega toga ne je bilo da se ljudi nisu primili na računare, mislim šta. Pa onda posle na internet. Da, pa znači svi učestvujemo u tome, to hoće da kažem, nije to volja jednog čovjeka. Mogu smo mi da odbacimo mobilne telefone, pa ih nismo odbacili.
znači prihvatili smo. Ali napravljeno je tako psihološko i tako mentalno okruženje da je čovek morao to da, on je bio namamljen na to da to prihvati. Čovek nije mogao da ne odreaguje na takvu ponudu i da je odbaci. Zaista nije mogao. Veoma malo njih je moglo da kaže ne i da se odupire tome. Da, ono što hoću, što je point onog što nasuprot pričama ili teorijama zavere da neko sad smislio sve to, ja sam uveren, da u trenutku kada je izmišljen prvi kompjuter, niko apsolutno nije mogao predvidjeti šta će se danas dogoditi. Apsolutno niko, ni onaj koji je izmislio i tako dalje. Jer to su neki procesi gde sad iskrsavaju neke druge stvari koje ti ne možeš da predvidiš. Pa nije ljudski um baš toliko savršen. U teoriji zavere podrazumeva savršenog đavola, sveznajućeg, svemoćnog i tako dalje. Ali ako govoriš o đavolu, đavo nije čovek. Pa dobro, pa ljudsko biće kao da je, ljudsko biće kao sa demanskim moćima. Ali čekaj, možda ima ljudi koji su pretendenti na presto savršenog bića. Pa ima ih. Pa pobrkaju neke stvari, pa zaista umisle da su savršena bića. Pa ima ih, ali nisu savršene. Mislim, savršena bića u tom u smislu o kome smo sad govorili. Da. Niko to nije mogao da predvidi šta će se tu dalje događati. Znači, mi smo imali o nekim posledicama svega toga su naslučivali i pisali pisci naučne fantastike koje niko ne uzima ozbiljno. Zašto? Pa zato što su imali imaginaciju. Pa naravno. Život bez imaginacije je suv, dosadan. Oni su, znači, neke posledice toga nazreli, mislim, kao što je nazrao i Orwell zemlju totalne kontrole u 84. i uništavanje jezika sa onim dodatkom. Ali sad, znaš, opet postoji jedna vrlo interesantna stvar, da masa njih koji su pisali takve stvari su bili povezani sa izvorima sa izvorima odakle su dolazile takve stvari, da li porodično, da li prijateljski, da li ovako, onako, znači nije to iz njihove fikcije samo izlazilo, nego su videli u realnosti da se nešto stvara i onda su samo nadograđivali nove svetove koji su se, nažalost, obistinili i postali stvarni svetovi. Da, neki su obistinili. Tako da, eto, to je, znači, to je nešto što se događa, mi smo... Ali u svakom slučaju, živimo u izuzetno zanimljivim vremenima. Tako. I zaista je privilegija biti posmatrač, naravno, nije privilegija biti učesnik u mnogim neprijatnim stvarima koje se sad dešavaju, ali ako smognemo snage malo da se izdvojimo, da posmatramo sve to i da pokušamo da napravimo neko svoje lično okruženje malo drugačijim, i da posmatramo što se dešava, moraš priznati da zaista živimo u izuzetno zanimljivim vremenima. Da, u vremenima... Akcija, reakcija, rešenje. Bilo dosadno, ušli smo u rutinu, nešto se dogodilo i evo sada gledamo kako će se ta rešenja, kako će delovati. Ili kako ćemo ponovo ulaziti u neku rutinu koja mi se učini zaista užasavajućim ako čovjek ne shvati i ne dođe do neke pobune. Da. A čovjek je i prilagodljivo biće. Pa naravno da je prilagodljivo biće. Baš prilagodljivo biće. Pa naravno da je prilagodljivo. Baš prilagodljivo. To je jednostavno deo nagona za opstankom, za preživljavanje. Jednostavno moraš se prilagoditi da bi se preživljalo. Naravno. I većina sledi taj nagon, manjina ide, pokušava da ide... Da, ali pored tog nagona za preživljavanjem, koji je osnovni nagon, čovjek ima i druge potencijale. A to je i mašta i taj iracionalni svet koji je vrlo važan deo ljudskog bića. Nije sve u racionalnom, čovjek je izuzetno potentno biće. Da.
Možda je i to razlog da taj koji je rešio da sedne na taj tron, da čoveku kaže, ej bre, nisi ti tako potentno biće, nemaš ti toliko mogućnosti ili možda imaš, ali ja ću to tebi nekako te zavarati da ti to ne otkriješ. Dobro, sad jeste ono gledano ovako odukativno. Ja mislim da jeste u toku procesa opadanja ljudske vrste, njenih potencijala. Nažalost, slažem se. I to ima veze sa padom pismenosti, jer ovo naša civilizacija je izmišljena, stvorena na pismu, znači kad to izgubimo, pismu i jeziku, znači kad izgubimo ta dva instrumenta, mi ćemo se vratiti tamo gde smo bili pre toga. Ali, Deki, nemaš zaboraviti jednu stvar, ljudi su bili u stanju da pamte na stotine hiljada stihova, bez pisma, da pamte. Ja znam, ali... Znači nije samo pismo to koje je oblikovalo civilizaciju. Pa nije, ali ključno jeste doprinalo. Mislim, nema velikih civilizacija pre pisma. Usmenih civilizacija nema. Mislim, možda ima. Ono što se događa, to jeste to. Znači, opada sposobnosti izražavanja, intelektualne sposobnosti opadaju. To je stvarno nauka i dokazala da se kvocijent ljudi, da se inteligencija ljudi zaista onako smanjuje. Pa naravno. Pogotovo kod ovih mlađih generacija. Jer nisu pred izazovima da rešavaju probleme koje razviju inteligenciju. Mi smo negde u tom procesu koji je verovatno i tehnološki indukovan, jer mašine ako preuzimaju sve više toga, čovjek je sve nepotrebniji. Tačno. I onda veštačka inteligencija ako preuzima sve više toga, šta će prirodna inteligencija ljudska, nije potrebna. Tako da jesmo verovatno u tom nekom procesu, gdje će oni kako se završiti, on će trajati dokle to bude moglo tako da ide. Dokle će moći tako da ide, to mi ne znamo. Znači, dovoljno da ova sitava naša društvena struktura počela na informatičkim tehnologijama, dovoljno da nestane struje 15 dana pa da ona nestane. Mislim, to je jednostavno, mi smo zavisni od nekih stvari te vrste, da više nema ničega. Od toga na što smo navikli da se ponovo vraćamo nečem drugom. Pa možda su se takve, možda je to ta cikličnost zapravo ljudske istorije, da se u ciklusima neke stvari stvaraju, rađaju, odumiru, dobro sad to je Španglerova teorija koja je meni bliska. Možda je i to neka neminovnost. Pa moguće, dalje neminovnost, ne znam, ali događa se. Ne verujem te meta teorije, to meni je to. Lepo su kao konstrukcije, kao estetske konstrukcije, to zavodljivo zvuči jer ima neku logiku. Čovjek ne bi bio čovjek da nema takvih konstrukcija. Pa ne kažem. To bi bilo strašno, ne znam šta bi onda bio bi kokoš. Ne, ali ja u njih ne... Ali kokošima je, brate, lepo, oni žive nekakvim prirodnim ritmom. Ne, pa to je super, mislim, to je lepo praviti te konstrukcije, ali dokle god smo svesni da su one konstrukcije estetske prirode, da one nemaju nikakvo objašnjenje ovog sveta, to nema veze. Znači, one su sebi zatvoreni svetovi koji imaju svoje logike, koji su upravo zbog toj svoje logičnosti i unutrašnje koherentnosti privlačne. Kao što je teorija zavere, su teorije zavere, eto, stalo mi se ta teorija, priča zaverama privlačne zato što sve one imaju neku unutrašnju koherentnost, sve je tu povezano. Znači, što u životu nije tako, nije baš sve povezano, sve je povezano, apsolutno je sve povezano, sve je utkano u jednu savršenu detektivsku priču. Ali čovek želi da su stvari povezane, lakše mu je živeti tako. Naravno, želi, zato što naš... Želi, pa to je ta rutina. Pa naravno, naš mozak traži povezano. Pa naravno. Koje ne nalazimo u stvarnom svetu. I onda su ove slagalice sjajne, sve se uklapa. Odjednom se sve uklapa jedno u drugo i dobijamo jednu savršenu slagalicu. Sve se uklapa. A to i zaverenici žele i oni koji otkrivaju te zaverenike i tako dalje i tako dalje. Ali to jesu slagalice. Pa ne, pa jesu, pa to nije ništa sporno. A pitanje je da li je to stvarnost koju mi stvarno živimo. Pa ne živimo tu stvarnost. Ili živimo neku sasvim drugu stvarnost koju ne prepoznajemo.
Pa ne, da. Jer jednostavno nismo, od kad smo se rodili, morali smo da prihvatamo stvarnost koja nam je data takva kakva jeste. Možda postoji neka druga Pa stvarnost. dobro, pazi, gledaj, što se ove naše stvarnosti tiče ovde, Ne mislim na ovo ovde, našu stvarnost, nego mislim na totalitet. da, na totalitet. Ali naša stvarnost je zgodna zato što smo mi u toku svog života živjeli više stvarnosti. Prvo u toj konstruisanoj socijalističkoj stvarnosti, po konstruisanoj nacionalnoj stvarnosti, pa sad u konstruisanoj tranzicionoj stvarnosti. Mi smo prošli 30 tranzicije u toku našeg Sad u života. korona konstrukciji, Tako da... gde si konstruktivista? A kada ćemo, pa čekaj, zar nije u jedno vreme bila u modi Dekonstrukcija. dekonstrukcija, koliko sta? Tako da... I umetnici su dekonstruisali, i filozofi su dekonstruisali. A možda ćemo sad nešto dekonstruišemo. Tako da mi smo živjeli u više realnosti, ne samo smo živjeli u različitim okolnostima, nego smo imali drugačije predstave potpuno. Znači, predstave koje smo mi imali i koje je nama indukovano u vaspitanju, medijima i tako dalje, recimo u doba naše mladosti u toj socijalističkoj državi je bilo potpuno drugačije od predstave koje se danas nameću. A zamisli koje su sada mogućnosti te indukcije? Ne, sad su mnogo veće. Koje su sad tek mogućnosti? Ne, sad su mnogo veće i mogućnost uticaja je daleko veće nego što je tada bilo, su instrumenti jednostavno koji stoje na raspolaganju savršeniji. Ali, što još uvijek ne znači da je to sve kontrolisano, a ljudsko iskustvo govori o sledećem. Ne postoji mogućnost da postoji grupa ljudi bez unutrašnjeg sukoba. Znači, nema šanse skupi 5 ljudi da se svi oni u svemu slaže. To jednostavno nema šanse da se to dogodi. Kao što pretpostavljaju teorije. Sad se skupilo njih 5, oni podelili zadatke, uvijek se rekao zazna. Pa ne mora značiti da pa i tu ima konflikta, sukobljavanja, nadigravanja, ko je moćniji, ko je jači, ko je pametniji, ko je snažniji, ko je lepši. Naravno. Zato upravo zato što je društvo... Ko je mlađi, ko je zavodljiviji. Ko je bogatiji, ko je moćniji. O tome da ne pričam. Ko je pametniji i sve ostalo. Okretniji. Ali to je jednostavno društvo, zbog toga te beskonfliktne teorije, kao što teorije zavere, ne funkcionišu kao objašnjenje stvarnosti. Da, eto, zavera dugo traje, ali dobro. Ne funkcionišu kao objašnjenje stvarnosti, ali funkcionišu kao priče. Ljudima potrebno i toga će biti. Živjela priča. Pa ne možemo bez priče. Pa ne. Ne možemo bez priče, stvarno ne možemo. Pa ne, naravno. Ali to jednostavno te teorije zavere podrazumevaju jednu beskonfliktnu stvarnost. U smislu da onaj ko nešto hoće, to ostvari. Ne ide to baš tako. Pa, znaš, ne bi se baš složila s tobom. Ne ide to tako. Ima pobune, ima da im poremete plan i tako dalje, ali idu oni s ovim zacrtanim stazama. Pa dobro, ima. Možda idu i vekovima, možda idu i... Ne samo pobune, nego drugih ljudi ili... Misliš drugih zaverenika, zavereničkih grupa? Pa i drugih, ima normalno i toga. Onda sukobi među njima, pa i njima zanimljivo. I oni onda imaju međusobnu reakciju i rešenje. Ali, da, postoje situacije bez rešenja. Ali postoji nešto što se zove sila okolnosti. Mislim, to je veoma velika stvar. Kad nešto stvoriš, to je stvorilo svoj neki svet koji sad funkcioniše kao ti nekto nezavisno od tebe kao tvorca. A kad stvoriš kompjutere i kad stvoriš kompjuterski svet i kompjuterizovani svet, to sad funkcioniše nezavisno od onog koga je stvorio. I taj svet sad stvara neku novu infrastrukturu i neke nove okolnosti koji sad sa kojima će se nositi... Ali nastaju i neke nove grupe koje prate sve to, neki ljudi koji smenjuju se oni. Jer šta, mi smo imali sad sam zaboravio koliko vremena, onu tribinu o Frankensteinu. Meni jeste to metafora onog o čemu mi govorimo. Znači, doktor Frankenstein je stvorio čudovište, da.
ali on više nije mogao njime da upravlja. I mislim da to jeste neko za mene najdublje sagledavanje onoga što se zbiva. Znači, Dr. Frankenstein stvorio čudovište, imao je možda stvor, a nije možda tim čudovištem dalje upravlja. Zato i postoji opravdani strah kod ljudi kada je transhumanizam u pitanju da će stvarno doći taj moment kada će čudovište početi da upravlja onim koga je stvorio. Pa ne samo to, mislim da, na nekom očiglednom nivou će verovatno u nekom trenutku do toga doći, mislim kao u Pekićevim antiutopijama ili pa i u ovom Odiseji 2001. Kubrickove. Jeste. Da Halo upravlja zapravo njima. Halo upravlja njima, ali to se već sada događa. Veliko pitanje da li mi upravljamo kompjuterom ili kompjuter upravlja nama. Nisam baš siguran da mi upravljamo kompjuterom. To je ono što ja govorim, postoji možda ta stvarnost kao novčić sa dve strane. Pa postoji, pa naravno. Daj da pogledamo i tu drugu stranu, možda je to stvarna stvarnost. Pa ne, naravno. Ta stvarnost koja se ne vidi ili koju ne doživljamo kao tako. Ili ne prepoznajem. A ovo drveće je lepo, boja je lepa, baš je lepa zelena ova boja i ja ću to prihvatiti kao zaključak ovog razgovora. Kao zaključak. A pogledaj, baš je lepa i ove šišarkice i iglice i vidiš kako su lepi ti prirodni oblici koje stvarno priroda stvara. Jeste. Tako da, idemo malo u ovu prirodnu stvarnost. Ne, idemo u prirodnu stvarnost i to kad smo već kod prirode, samo ajde time, možemo da završimo, bar što se mene tiče. Ova cela priča o napravljenim i tako dalje virusima, nesporno da se radi, da se mučka virusima i da to svi koji imaju mogućnosti to rade, mislim, onda se prvo podrazumevaju velike tehnološke, naučne i ekonomske sile, ali one podrazumevaju jednu stvar, da je priroda pod kontrolom, priroda nije pod kontrolom. S tim se slažem. S tim se apsolutno slažem i mislim da je čovjek samo jedna bubuljičica na ovom zemaljskom šaru koji tako kad se taj zemaljski šar malo protrese može da ga tako zbaci sa sebe. Da, s tim se slažem. Čovjek se jako mnogo poigrava sa prirodom. A ona ima odgovor na sve. To ima, na kraju krajeva mislim zašto priroda ne bi stvorila virus koji će nas uništiti, jer smo jednostavno dosadili i Bogu i životinskim vrstama i ljudima. Ne verujem da bi na taj način bila tako okrutna. Pa sad prirodu shvatili kao neku višu silu, kao ne znam šta. Ne, nije još čovjek baš toliko postao. Tako da to je to. Toliko da smeta. Nije se čovjek još dovoljno iskazao. Da. Odvijaju van naše kontrole, uključujući i bolesti i ostalo delom naše, da smo ih mi izazvali, što način života, postoje civilizacijske bolesti koje pred civilizacijom se postoje, mislim, mučka se s virusima, to nije sporno, postoje prirodni virusi, to se ne može isključiti, mislim, prirodni nastavi, jer priroda stalno živi, mislimo da priroda kao je zakovana, nije zakovana. Da, ali čovjek živi u simbiozi sa svim tim. Pa čovjek živi, pokušava da vlada, ne da živi u simbiozi. Tu je prekršaj napravljen. A da živi u simbiozi, malo bi to drugačije izgledalo. Ali čovjek možda napravi prekršaj i onda dođe do čega dođe. Tako da, to je to. Pa eto, mogli smo tu da završimo priču o teorijama zavere i da krenemo na stvarnu zaveru. Tako da, mislim da to bilo... Misliš? Pa da. Ajde.